crveni soko se javlja plavom jastrebu, prijem. E, Milane, Veljko je. Veljko, jebote, ne koristimo prava imena. Ti ne koristiš prava imena. Jel se nalaziš na dogovorenoj poziciji? Da, u dnevnoj sobi sam. Aha, kako u dnevnoj sobi, bre? Kod kuće sam, Milane. Ispred kuće u koju treba da upadnemo, ali tako? Ne, ne, otišao sam gajbi. Veljko, e Milane, ja sam. Molim te mi reci da me zajebavaš. Veljko, šta si jeo, pa ništa nisi pojeo. Sad ću baku na tajnoj misiji sam. Veljko, ne smeš da odaš informacije ljudima. A to je samo moja baka, bre. Znaju sve, okružili su kuću. Veljko, vidi šta si uradio. Nisam baš dobar u ovome, da. Uvek me tako zajebaš, Veljko, šta ćemo sada? Ne znamo da probate da uđete helikopterom sa krova. Ući će sa helikopterom sa krova. Veljko! Fak, ne znam, moram da se sklonim od nje. Ali ništa nisi pojeo, Veljko. Ne slušaj je, Veljko. Ostalo mi još malo vode. Koliko ih ima, Veljko? Koliko vas ima, Milane? Veljko, ovoga mi krsta. Jel ima još ovih sarmi, bako? Rekla sam ti da sarme kidaju, rekla sam ti koliko jebeno kidaju. Obožavam te, ženo, nenormalna.